Sinoć je održana panel diskusija u zgradi banke Inteze na kojoj se raspravljalo o zaštiti životne sredine. Na ovu temu govorili predstavnici javnog tužiteljstva, prekršajnog suda, fondacije Front i komunalni inspektor. Moram da napomenem dve stvari koje su zaključene nakon panel diskusije. Prva stvar je da je na ovom Pazaru jako potrebna komunalna policija. Došli smo do podatka tokom istraživanja za ovu panel diskusiju da svi gradovi u Srbiji imaju komunalnu policiju sem Novog Pazara, tako da je to jako potrebno, a večera smo čuli i sve zbog čega. I došli smo također do još jednog zaključka da kazne ne moraju biti one kazne gde se samo plaća za dodatni taj neki budžet, to jest plaćaju se kazne i one kasnije idu taj neki budžet koji mi poslani ne vidimo, već mogu slobodno da kažem da je tema jako shvaćena. Prva panel diskusija je bila malo manje shvaćena od onoga što smo mi zapravo hteli ili mogli da čujemo i da vidimo, već ova panel diskusija je ozbiljnija i od strane nas, a i od strane publike koja je došla. Iz javnog tužiteljstva istakli statističke podatke krivičnih dijela protiv životne sredine. Pokušao sam da izložim statističke podatke vezane za krivična dela protiv životne sredine i da otprilike negde nametnem svima nama da neki stav da je ipak neophodno učešće svih nas da učestvujemo u zaštiti životne sredine, gde su državni organi, pre svega tužilaštvo, negde poslednji u toj lestvici gde treba da na svoj način i u okviru svojih ovlašćenja daju svoj doprinos. Građani koji su pratili panel diskusiju suglasni su da građani generalno nemaju razvijenu svijest o zaštiti životne sredine, ali i da bi državni organi, uprkos statistikama, mogli javno više govoriti o tome.